Pozdrav youtuberi, pozdrav gameri, dobrodošli na moj kanal Igre ovo. Danas ćemo da igramo jednu igricu, Red Bros se zove. Crveni Bros. To je jedna slagalica igrica, znači slagalica, avanturistička strategija i tako dalje. Pa hajde da počnemo, igraćemo ove prve misije, da vidimo o čemu se tu radi. Nadam se da ste uživali u prethodnom klipu. Bla, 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 bla. Prvo ide uvod da vidimo čemu se radi. Idemo napred. Pa još jedan put napred učimo prve korake. I ja, to bi bilo to. Fora cijelje igrice da izađemo iz zamka. Ajde. Znači, treba da nađemo izlaz. Usput nas čekaju vazan prepreke. Aj, najvratnije ovo bure treba da udarimo, da ovo ja to već znam, već sam prešao. Sad prilazim drugi put za vas, za youtubere. Da, naravno, treba da povučemo ručicu. Vidjet ćete, igrice je veoma zanimljivo, a ovaj uvodni deo je malo dosadan. Znači, moj savjet je da skinete ovu igru, da vidimo šta smo naučili do sad. Sad nam kompjuter daje zadatak, to je igra, nije kompjuter. Evo, pokupimo novčići. I najvjerovatnije na ovo treba da stanemo. I da, prva slika je gotova. Idemo na drugu misiju. Vidjet ćete poslije koliko je zanimljivo, imate tamo da kupujete druge igrače i tako dalje. Listo ih levelujete. Znači, vidjet ćete sve, radit ću 2-3 serijala ove igre. Možda čak i 5, nikad se ne zna. Sada igramo drugu misiju, skupljamo družinu. Sad treba da prođemo ovdje, da nas ovo ne pipne. Ajde, brže, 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 jo! Dobro, imam ovdje srce. Da sam teo da me pipne, ne bi me pipne. I evo su prvi neprijatelji. Udri ga. I drugu misiju smo prešli, idemo na treću. Svaki svet ima po 6 misije plus dodatno jedna. Samo u ovoj prvi svet ima 6 misije. Ajde, skupimo još družinu koja je zarobljena. Pošto će da nam ona treba najvjerovatnije. Ajde, povuči liniju. Raspodeli to. Pa ovde niže. I jedna piramida. To je to. Izlaz. Dobro, to je znamo. Opa, nismo lepo poređali. E, sad jesmo. Izlaz napolje. Udri po neprijatelju. Udri. O, dobili smo heal. To nam je zadatak, da se sad healujemo. Idemo dalje, healovali smo se. Udri ga. Ajmo da gore ima još. Udri njega. Opet smo dobili heal, to je dobro.
Ohoho. Fireball. Fireball. Da namesimo da pobijemo sve. Tako. Idemo napolje. Sve smo bliže i bliže izlazu. Sada vidimo šta smo naučili. Udari tu. Idemo dole, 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 dole. Uzimamo ovdje u kočak, sigurno ima nešto dobro. Fireball, još jedan. To je dobro. Idemo po naprijed, udri ga. Nje, nju udri. Oj, mogu sam fireball ovako. I gotovo. Opa, otvorili smo ova vrata. Znači igrica je nekih 50 megabajta, tako nešto, ali je mnogo zabavna. Mene baš opušta da kad igram, mi mnogo volim da igram. Idemo dalje. Završili smo treći, idemo na četvrtu misiju. Sad je malo teže. Evo, čitalo. E sad ipak vodim moju družinu, nije ona družina što sam iskupljao. Ovi to mane sve živo. Daj da uzem ovdje da se hilujemo. Moramo išli na put. Ajde, tako. Mrš napolje. I ono ćemo ovdje ovako, fireball. I ove dve veštice da pobijemo. Uzet ćemo još jedan fireball pošto vam treba. Idemo na vrata. O, prijatelju, pa šta radiš tu? Sam. Aj s nama. Povuči ručicu. Slaz napolje. Transformacija je uspela. Ne možete svi na vrata. I ovo je uspela. Otvaraj te kutije. Hiluj se. I ulazi unutra. E sad treba da pobijemo ovo najverovatnije. Prvo da uzmemo transformaciju. Uzmem tako. Evo, fireball. Bam! I završili smo četvrtu misiju. Izlazite napolje. Svi smo živi i zdravi. Idemo na misiju broj 5. Broj 5. Da vidimo šta nas ovdje čeka. O! Jao. E, gledaj sad foru. E, tako. Da samo oslobodimo prijatelje. Idemo na vrata. E, sad je isto mnogo dobra fora. Evo, jedan naš se zaglavi, ali nije strašno. Ajde, će te healujemo posle. Zato što ima više nego što treba. Samo prevališ protivnika. Da se sami nasankaju. Zaustavi. Ajde, ovdje ovako linije, pošto nas mnogo ima. Upade unutra. Gledaj ovaj nesretnik, pravo na bolje. E, sada vidimo šta smo naučili. Diži to. Idemo gore, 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 gore. Ups, dole, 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 niže, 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 niže. Spuštaj. Gotovo. Mission complete. Doviđenja. Vidimo se prijatno. Idemo na šestu misiju.
i da završimo prvu ovu, kako se zove, sliku do kraja. Treba da uzmemo to i da bacimo ove strele na njih. I uzet ćemo još jedan za poneti. Doviđenja. I ovdje ćemo uzmemo još jedne. Ajde, dolazi preko puta kod nas to koje je prijatelju. Bacite strele, mada nisu mi ni trebale. Jer i ovi moji su dosta jaki. Odlično, puči taj. Tu ručnu oslobodite, prijatelje. Idemo svi na čeka glavnog. Ja mislim da ovdje beš čeka glavnog. A nije još čeka glavni. Sljedeće čeka glavnog. Prvo da uzmemo jedan, da se povećamo. Udri to sve, udri. Smo pobili. Jesmo sve, nismo ovo. Čekaj, a nogu nas ima pa i ne vidi. Ja ću sad doma da mu bacim strele. Da, znam, njega treba nugio. Ovo je bilo brzo. Doviđenja. To je bilo to, drugari. Lajkujte, šerujte klip, pretplatite se na moj kanal ako već niste i obavezno pritisnite zvonce. Veliki pozdrav, ljudi. Pozdrav.